Sledeći takmičar, on još nije snimio reklamu, ali se ja nadam da će snimiti i da će u njoj zaigrati, jer je to naš Michael Jackson, tačnije Stefan Kurbatvinski. Jeste si ti na premijeri filma Michael Jackson pevao pred mnogo ljudi u Savan centru, je to tačno? Da. A si tada imao tremu i da li je to tvoj najveći uspeh? Nisam imao tremu. A da li ti je to najveći uspeh? Jeste. Hvala ti, Stefan, ja ti želim dosta uspeha.